Budi prisutna, ljubazna i ponosna. Kad si princeza jedeš šta se servira, kad si princeza imaš bezbroj cipela, meriš svaki korak ti, uvek hodaš kraljevski, uvek si šarmantna ali hladna ti. Kad si princeza nikad nisi zbunjena, nakloni se i ne padaj, na manire ne zaboravljaj, ne smeš kako želiš da se ponašaš. Čvrsta budi, ne predaj se, stisni usne i spravi se, i rukavice sa ruku ne skidaj. Rame nazad, uvuci stomak, prst ovako, brada gore, polako glavu okrećeš. Kaži tiho, gazi lako, osmeh sladak, govor kratak, osjećanja ne pokazuj ti. I klizi. Kad si princeza uvek divno izgledaš, kad si princeza nikad se ne odmaraš, mirno uvek poziraš, nikad ne izvoljevaš, mudro pričaš, nikad ne zamuckuješ. Nakloni se svima ljubazno, nauči da sviraš čembalo, nežno pevaj i uvek hvataj terceti. Divne oči su te, sunce greje me, kad mi dođe na čas, shvatam njen lik mi oduzima dah, i u isti mah bi da je zagrlim ja. Nakloni se i nikad ne padam, na manir ti, nikad ne zaboravljaj, spremi se za obaveze kraljevske. Čvrsta budi i ne trese, bradu digni, hodaj uvek uspravno, pazi uvek na svoje ponašanje. Kad si princeza, dom svoj ti ne sređuješ, kad si princeza nikad glavu